Direktorka, još jedan lep povod za posetu vašoj školi. U toku su aktivnosti na obeležavanju 53. rođendana osnovne škole Dušan Radović u Pirotu. Upravo smo snimili, imali ste mali prijem za penzionere, takođe lep gest. Šta nas očekuje do petka, odnosno do Svečane akademije? Na današnji dan je tačno 53 godine od rada i postojanja osnovne škole Dušan Radović, ranije škole 29. novembar. Mi smo sa aktivnostima oko dana škole krenuli od utorka. U utorak smo imali nagradni temat povodom dana škole. Radili su učenici starih razreda od 5. do 8. i najbolji radovi biće večeras nagrađeni. Danas imamo prijem penzionera. Malo pre ste videli, oni rado dolaze u našu školu i čekaju dan škole da dođu i da obiđu, da vide šta se dešava, šta ima novo. A večeras će biti književno veče, posvećeno Dušanu Radoviću, i na toj književnoj večeri će se čitati najbolji radovi koji su učenici radili na tematu. Književno veče će biti održano upravo ovde u novoj biblioteci, koja zaista izgleda prelepo. Nije samo biblioteka, već će biti kao neka čitaonica. Jeste. Mi već dugi niz godina imamo biblioteku koja je polupodrumska prostorija i nefunkcionalna je. I ideja nam je bila da konkurišemo i konkurisali smo pri gradskoj upravi, LPA projekat je bio u pitanju, dobili smo sredstva i sa još nekim sredstvima uredili smo ovu učionicu i napravili biblioteku, čitaonicu, mesto gde može da se uđe, da se nešto napiše, da se pročita, znači kutak i za nastavnike i za učenike. Šta je predviđeno sutra u okviru obeležavanja dana škole i u petak, naravno, da najavimo Svečanu akademiju? Sutra nema nekih posebnih aktivnosti, ali su probe u toku, tako da ćemo u petak u 17 časova imati priredbu za učenike od 1. do 7. razreda i Svečana akademija je od 19 časova takođe za učenike 8. razreda, nastavnike, roditelje i goste.